Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo pričati o jednom novom setu koji izlazi u OCG-u, ali će uskoro stići i u TCG. U pitanju je Duelist Pack, Duelist Pyroxene. Ovaj OCG set sadrži brojne karte podrške za morfotronike, amazonke i, verovali ili ne, support za deck koji je koristila Ishizu Ishtar u originalnoj Duel Monsters seriji. Glavni fokus samog deka Ishizu Ishtar bio je na karti Exchange of the Spirits, koja je jako bila popularna u vrijeme kada je izašla. Međutim, sam ruling te karte je mijenjan, tako da može samo da se aktivira jednom po cijelom duelu. Sama karta je dobila eratu. Što se tiče samih monstera, u pitanju su Fairy, koji su što su Earth, dakle zemljani tip, što nije jako često, jer uglavnom su Fairy light tipa, ali eto imate sada i tu varijantu gdje možete da igrate i Earth Fairy-je, dovoljno da napravite neki zabavan deck, a možda i uspješan, ko zna, vidjet ćemo šta će još sve da izađe za njih. U samom videu stavit ćemo vam slike karata, čisto da ne bismo sada čitali efekte i gubili previše vremena. Možete slobodno pogledati na slikama kako sve to izgleda. Najveću pažnju definitivno privlači jedan od trepova, a to je Blast Held by Faith, što je interesantna karta jer generalno sama karta predstavlja neku malo bolju verziju Blast Held by Tribute koja je koristila Ishizu. U samom serijalu Duel Monstersa u duelu protiv Kaibe u borbenom gradu. Ukoliko ste imali prilike da vidite taj serijal, onda znate o čemu pričamo. Karta svakako nije turnirska, tako da ipak ne bi mogla da nešto više bude zapažena nego što je u OCG-u. Drugi trap je Gravekeeper's Trap. Ova karta omogućava da ukoliko imate Exchange of the Spirits u Grave-u, možete da zaustavite protivnika da uopšte aktivira karte koje se aktiviraju u Grave-u ili da jednostavno izbacite kartu iz protivnikove ruke tokom njegove draw faze ukoliko pogodite ime karte. Sada ovo je baš poprilično situacionalno, ali mi mislimo na jednu kartu koja može da se kombinuje sa ovom, a to je Oko istine. Imaćete na slici o čemu je reč. Uz Oko istine vi ćete generalno moći da vidite šta protivnik ima u ruci, tako da možda bi moglo da se kombinuje sa ovom kartom, ali opet manje više sama karta je situaciona, nije toliko dobra, osim možda ovaj drugi efekt koji vam omogućava da diskardujete jednu kartu i dodate nekog Gravekeepera iz deka u ruku, što je manje više ok za ljude koji igraju Gravekeepere, ali Gravekeepere niko ko to ne igra, tako da mislimo da je sam support mogao da bude mnogo bolji, ali opet imate te monster nove Fairy koji na neki način searchaju ostale trepove koji su u ovom setu, pa možda nekako mogu da se ukombinuju, ali ništa specijalno, jedino ako volite da igrate casual i ako volite same karaktere iz animirane serije. Što se tiče ostalih karata, tu je i support za amazonke koji nije toliko jak, ali opet, eto, setili su se da ih pomenu same, što je jako pohvalno. Također imate i za Lea veliki support, to je za Power Tool Dragon. Nova ban lista se bliži, kako u OCG-u, tako i u TCG-u. OCG ima mnogo bržu ban listu, mnogo se više dekova igra, više se eksperimentiše, u TCG-u se ljudi jednostavno uhvate za jedan dek i igraju sa istim dok ga potpuno ne onesposobe. Eto, to je ta neka mana TCG-a, ali šta da radimo? Jednostavno to je tako kako je. Morfotronici dobijaju novog sinhro monstera i neke spell karte koje podržavaju sinhrone i ostale morfotroni karte koje su interesantne, ali verujemo da će dosta ljudi da igra i morfotronike jer se jako dugo nisu igrali. Čini nam se od 2010. pa nadalje nismo ih viđali na turnirima, tako da mislimo da će se makar malo osposobiti i da ćemo vidjeti jednostavno neke dekove i na tu tematiku, što bi bilo jako lepo. Sve u svemu mislimo da Duelist Pyroxene ima jako veliki potencijal i ono što je jako interesantno za sam ovaj set jeste da mi mislimo da će Konami u TCG-u promijeniti izgled pakovanja. Svi znamo da je na prethodnom pakovanju Duelist Packa bio Shark, to jest Nash. Međutim, promijenili su sliku i na njoj je Mako Tsunami, koliko se mi sećamo. Tako da verujemo da Konami želi malo više da približi nekim starijim igračima ovo pakovanje i smatramo da će najvjerojatnije na samom omotu pakovanja biti Ishizu, jer je ona tu neki lik iz prvog serijala i nju svi znaju i verujemo da će zbog toga da samo pakovanje
pakovanje mnogo bude privlačnije nego da stave, ne znam, Lija. Mada možda će i Lio i Shizu biti u kombinaciji na pakovanju, što nas ne bi iznenadilo jer 5DC je ipak neka priča za sebe i kvalitetan anime koji je čak emitovan kod nas, tako da velika pohvala za ceo set. Vidit ćemo šta će se dešavati u budućnosti, kakvi će rariteti biti u TCG-u. Svi znamo da rijetko kad bude isti raritet, uglavnom je ono što je u TCG-u secret, u OCG-u je super, neki put čak i rare, tako da sve zavisi od toga šta Konami odluči, ali šta god da bude, ovo novo pakovanje sadrži itekako dobar support za 3 deka koji će biti jako lepi, interesantni za igranje u narednom periodu i ovo je jedan od rijetkih supportova za likove koji su bili sporedni u prvom serijalu, tako da eto, to je taj neki veliki plus i mi očekujemo da još mnogo likova iz prve sezone prvenstveno, pa tako i druge, treće i četvrte dobiju neki support u vidu novih karata koje će izaći u nekoj bliskoj budućnosti. Jedino pakovanje koje se do sada pojavilo, a tiče se ih Shizu, jeste Speed Duel pakovanje gdje ste mogli da nađete isključivo Gravekeepere u samom Shizinom deku, ali sada generalno dobijate taj support koji se baš tiče i Shizu, a ne Marika ili Odiona. Čak imate i neke supportove za karte koje podsjećaju na Odionove. U svakom slučaju vidjet ćete u nekom od narednih videa, komentarisat ćemo i to, a to bi bilo to za ovaj video. Ne zaboravite da lajkujete, šerujete, da se subscribe-ujete, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Do tada, veliki pozdrav!